Dobrodošli, bolje vas našli. Jubilarna 30 epizoda. Nije nas bilo prošle nedelje, bili smo malo na odmoru. Kao svi normalni ljudi u novembru odemo na odmor, jel tako? Da. Ima najviše posla. Uglavnom, nije nas bilo. Ova epizoda je izašla u momentu kada su u Srbiji gotovi izbori. Ja, mi se nadamo da su naši pobedili. Čestitam pobedniku. Koji su naši, jer pobednik je uvek naš i mi smo i bili za njega. Tako smo i mudro ovu nedelju pred izbore očutali, nije nas bilo i sad dolazimo pobednicima. Pa da, da, tako je. Znači, i viski i vodka. Znaš što je super, razmišljam nešto, kako da kaže, znaš ono kao, kao naši su pobedili, sad kao kogod da pobedi, nećemo reći ovi su naši, to je prosto to, razumiješ? Da, rešimo da otkrijemo ko stoji iza nas. Mi smo politički podcast, tako da ovaj, bole nas uvo u suštini, ali ovaj, evo i to je gotovo. Nemam pojma ni ja, to je što imam da kažem za uvod. Da, imali smo uspešan dvokast koji nije gledan neko da odgleda, 1200 pregleda. Stvarno iznenadio. Stvarno nas je iznenadilo, dobili smo i komentare, i pozitivne i negativne, napokon, tako da komentarišite, like, share, subscribe. Po istinitim događajima je pravljen tu dvokast. Pa jeste, tako da ovaj... Tako da eto, ono što možemo da vam kažemo jeste da vas očekuje jedan novogodišnji dvokast, očekuje vas jedan novogodišnji podcast koji izlazi 1. januara. Koji će biti igranje. Koji će biti malo igranje, malo... Nadamo se ne mnogo povraćanje. Tako je, nadamo se i ne mnogo povraćanje, ali će biti neki onako lakši sadržaj da vi možete da iznesete taj mamurluk od prvog mnogo lakše. Izaći taj dan u dva, tako da kapiramo da ćete se dodat probuditi. I prva stvar koju treba da čujete sledeće godine, to kažu da je jako velika sreća. Kažu prvog kad ustaneš ujutru, kad god da ustaneš, najbitnije možda pustiš odmah društvenu terapiju. Da. Kažu ono što radiš za prvo i to ćeš raditi cele godine. Tako je. Tako da ćete gledati jedan divan podcast i to će vam doneti sreću tokom cijele sledeće godine. Da. I pričat ćemo malo o sumiranju prošle godine, o našem nekom radu, o vašem radu. Tako da ovaj, našem neradu. Nadam se nećemo biti, da, tako da eto. Uglavnom, to je to, dobrodošli, like, share, subscribe, pozovite familiju, rodbinu, prijatelje, komentiraj. I krećemo na prvu temu. Prva tema je naša zadnja tema u opštem mjestu, prošli put, Gara Visokak. Tako je. Mi nismo imali epizodu do sad, ali Gara Visokak ne prestaje. Oni praktično imaju turneju po, sa bankama, je li tako? Da, Gara Visokak je otvorio ekspozituru u Veterniku. Dobro, znači teritorija je Vojvodina. Da, znači to i, prilike rade. Ciljna grupa su posetioci banke. Da. Sponzor je vjerovatno banka. Da. E sad, šta misliš ti, zašto oni to rade? Ja sam vidio, zašto ko radi? Gara Visokak, zašto samo banke ciljaju? A nešto smo ti ja pričali malo pre ovoga, ti si dao jedan dobru ideju. Možda tako, ban iz Garovog Sokaka vraća kredit, tako što... Razumiješ kao dužan je, koja je to banka uopšte? Sve su drugačije. Nije se kao ono, znači on je baš se zadužio. Baš se zadužio u svim bankama. On je vrtno još u Švajcarcima, dužan čim sad ide po svim bankama, da. Bane Gara Visokog dere finansira, tu svira. Tako, šalim se, nemoj Bane da se ljutiš, nego vidi, brate, a ja isto imam neke kredite, pa ti ako imaš već tu šemu, ja isto znam da otpevam nešto, mislim, ne, mogu da ciljam. Za jednu mesečnu ratu će bude dobro. Za jednu mesečnu ratu, bar da mi se u toku godine pokrije, značilo bi mi, brate, mislim, ono... Zna Đanija, Šabana. Da, ne, znam Đanija, ali ne znam da pevam. Šalim se, ne znam Đanija, nažalost, a bit će prilike, poznamo kad mi postanemo popularni, doće Đanija. A i ako vam se pokvari ovaj, kako se zove, veliki. Ja mogu da vam bude kontrabas, vidite ljudi, ja dole zapnem žice, gore držim i pola rate, ajde, ne mora, cijela pola rate, brate, znači ban iz Garovog Sokaka, kako bi mogo to vam i završi, ja bi mu baš bio zahvalan. Što će da otvara i nešto? Ja sam gledao kako peva Ćiribu Ćiriba. Ja ne znam kakva je to pesma, ali se meni ona jako dopala. Uzalo pokušava, da. Ja sam onda pogledao to jedan smiju fazon, poki bro, to on ide uopšte toliko loše. Nije on loše, mislim. Pritom je on simpatičan. Da, on je simpatičan, pesme su dobre. Jeste, da. Možda je ponaš, možda on to radi već godinama, samo je sad postalo aktuelno. Pa da, i možda... Možda si mi primetio, znaš, ovo prolaziš negde knezom i kao banka. Bane Gara Visokak, tipa ono, dere vojvođanske svadbe, razumiješ? Da, možda milionera, mi nemamo pojma, razumiješ? Kao ovo radi za svoju dušu. Da, ovo radi jer voli da otvara banka. Da, otvara banka. Ali sam gledao, sve je cool, znači, malo do tog događaja, tako da... Ako je to bio snimak s tog događaja, ne znam, ali ono što sam video kako Bane peva Ćiribu Ćiriba, to mi je skroz okej. Ako je pevao to uz banku ide. Jer ne biste verovali tim Daši, oni Ćiribu Ćiriba i... Op. Lansira se kredit meni.
A pazi to, koju to poruku šalje? Čiribu, čiriba, uzalud pokušavaš. Kao, ti dolaziš do banke, kao, ne radi bankomat, čiribu, čiriba, uzalud pokušavaš. Možda šalju meni poruku da treći kredit već neće mi odobriti, razumeš? Tako da, moguće da je to, jevi ga, ne znam. Ima smisla. Ili kao čiribu, čiriba, devizna štednja. Kao, kad smo kod Baneta iz Garavog sukaka, naša sljedeća tema je ovo, Južna Koreja i zatvor. Da, i kad smo kod banaka. Da, naime, izašao je skoro vest da Koreanci idu dobrovoljno u zatvor da se odmore. Da. Naime, odlaze u jedan zatvor koji se zove Inside Me i oni tamo mogu, imaju opciju da ostanu 24 ili 48 časova. Lepo. I za to lepo iskustvo plate $80-90. Lepo. Imaju dva obroka, zobena, mogu da koriste kad god žele. Dobro. WC i lavabo. Dobro. Niko ih ne ometa, ali ne smiju da koriste telefon, nema komunikacija ni sa kim. Znači, ko u zatvor? Ko u nekom drugom zatvoru. da. I kaže, to generalno koriste studenti i radnici koji žele da se odmore. Da. Dobro, logično je. Mi smo sad i pročitali pre ovoga, da. Ti si mi rekao. Znači, ljudi, rada nedelja u Severnoj, Južnoj Koreji. Rada nedelja u Severnoj Koreji nestaje. Radna nedelja Južne Koreje. Samo je radna nedelja. Da. Godina, mjesec, šta? Radna nedelja u Južnoj Koreji. Sviše, možda dobaci Kim Jong-un? Ne, može. Aj ne, veruj mi, on bi nas zvao da mi njemu tamo donesemo podcast. Kao. Nas dvojica i Dennis Rodman. Što misliš, mi bi ošto Kim Jong-unu mogli da ponudimo koncept podcasta kao nešto što... Ti bi mogao kod dublar da mu budeš, samo da odradiš tu frizuru. Da. Malo staviš onako ove šnalice tu. Proto je realno, vodimo podcast u Severnoj Koreji i samo ga veličavamo. Da. Oni urade voice-over, mi kao se smijemo našo. Da. Bukvalno nikad lakša kinta da ne bi bila. Ne, pošelj ti mi... Možda bi nam na oružanju platio. Ma nema veze to. To je onako tamo neuporeziva kategorija. Krenuli smo sa Južnom Korejom. Uglavnom, Nemanja je pročitao jedan nevrotan podatak. Njima radna nedelja trajala je 68 sati. Sad su je smanjili na 52 sata. Što je, koliko ti dođe dnevno, brate? To je... Koliko ovako mi radimo? Mi radimo 5 dana 40. Puta 40. Jup, dobro je to. Oni rade po 10 sati, što? Da. Čak i jače, brate. Uglavnom, naravno, moraju da se odmore od tog tempa života i kao logično je da će ono da odluče da ide u tvorza. E sad, ja bi im preporučio srpski model. Naprimjer? Nađete kazneno delo koje je tamo za dva dana zatvora i ne platite ništa, nego vam država plati da vređanje, tamo budete. Da. Neko vređanje, nešto, razumeš? Skidanje u javnosti. Tako je, skidanje u javnosti, pljačka do 5000 dinara, ali vratno da njih je njihove valute evra, koliko je već valuta imaju, tako je ovaj... Ovo je jako sakratno, ja ne znam koje oni valute imaju, rekao se vratno evra. Uglavnom, ne znam, do $500 ili koliko već neka pljačkica se odradi, jer... Puljač za Samsung. Mi imamo sličan ovde moment. I mi plaćamo za 5 kvadrata 80 evra na Vračaru, ali to isto ne da se odmorimo, nego prosto plaćamo. Ne. A ovde postoji jedan drugi model za koji sam ja čuo, ograđujem se, ne znam da li je tačan, da kad dođe zima, ljudi koji nemaju kuću, beskućnici i tako dalje, naprave neko krivično delo koje ih odvede tamo, u zatvor oni budu, kad prođe zima izađu napolje. Ja se ograđujem, ne znam koliko je ova priča tačna, samo mi niko ne ganja. Naravno, znači ako je to tako, to je tužno, jer treba da postoje naravno i neki centri za njih i tako dalje, ali dobro, o tom potom. Uglavnom, prosto, predlažemo Južnokorejcima, nemojte bacati pare, napravite neko manje... Gotovo studenti i radnici zbog što je tamo vratno... Da, studenti, razumeš, neće vas niko ni otpusti ako vi sad tu nešto... Dobre, samo cepiš i gotovo. Da, kabel jedan od Samsunga, šta vi imate tamo, Kiju. Pa da. Tako da, eto. To je to, kad smo kod raznih zemalja. Naišli smo na jedan zanimljiv TikTok nalog koji ćete vidjeti kod nas u opisu. E, malo ćemo ozbiljnije da se bavimo, dobro. Vidjet ćete kod nas u opisu taj TikTok nalog. Generalno, to su projekti koji se planiraju ili su trebali da budu nekada u prošlosti urađeni, većinom koji se planiraju veliki građevinski poduhvati u svetu. Da. I prvi građevinski poduhvat je... Metro u Beogradu. Da.
Za malo, to se... To ne, to se je krenulo realizovati, tako da... To ima i drugi profil, neka naučno fantastika plan. Jao, bra, sad ćemo... Znači, pustiš, ja, sad ćemo morati sečan. Ma ne, ajde, dobro, sečit ćemo. Jara, dobro, edite. Ovaj... Nemanja edituje, tako da ako ovo neko vidi... Nije editovao. Njega ganjajte. Glavnom, da. Da, i... znači, New York pokušava da se širi. Manhattan hoće da se proširi u vodu, znači u zaliv. Slepni ti kad smo mi to uradili. Da, nema ti. 5 godina smo krenuli to. Da. Videli je New York na vodi, da. E, znači video Amer da se Srbin potkiva pa i on digao nogu. Znači, širi se taj deo koji će da proširi onaj Manhattan gde su svi neboderi, proširit će jedan deo gde će ući u zaliv. Uh-huh. I taj deo, mislim, sad to meni ima smisla, oni su rekli kao napravit će deo koji će biti stambeno-poslovni i napravit će kao neki deo oko njega koji će biti da ne mogu da ne poplavi. Aha. Znači kao neke močvare, ne, nisam dobro razumio što su... Kuće za siromašne? Pa ne, to je bukvalno, ne, oni su napravili zaštitu da ti ne poplave, ali ceo taj projekat je zaštita da ne Manhattan ne poplave. Aaaa! Razumeš? Top! Znaš kao, da, bit će top lokacija, samo i tamo u vodu idite. Da, bit će top lokacija do globalnog zagrevanja, jedno će do određenog nivoa. Da, kao, bit ćete i zaštićeni, to je super. Veruj mi, brate. Da. Strašno. Sljedeći projekat... Stani. Znači, oni će da prošire obalu. Oni će da naspu tu gomilu peska, verovatno peščare deliblatske će da dovesu. Da. Iz Grand Canyona. I samo će da prošire Manhattan dublje u zaliv. I onda će oko tog novog dela da naprave kao zaštitu protiv poplava. A u stvari, ceo taj novi deo je zaštita da Manhattan ne poplavi. Bar po nekom mom... Teorija zavere. Ukoliko se novi Manhattan na vodi ne nazove Manhattan H2O, ja ću biti... Ne, ima ime, zove se Manhattan, tako nešto. Kako? Nešto, čudan je jako izgovor, nešto Manhattan, ne, kao na latinskom. Predlažem mi Manhattan H2O. Manhattan H2O. To im predlažemo. H2O je bot. Tako se i čuje kad ti uđe voda u moću. Kad ti uđe voda na 48. prati tvog dupleksa. Dobro, sljedeći projekat. Sljedeći projekat je Egipćani žele da naprave kanal iz mora u pustinju. Koji će da služi da se napravi oaza u pustinji i ujedino da se naprave hidroelektrane. Mini. Jer će tako... Mini, da. I piramidice, mini. Napravi hidroelektranu u obliku piramide i svinge. Pa, pazi! I svinge iz usta ovako. Izlazi struja. Ne, struja iz dupeta, svinge. Uglavnom ovo, da, rate, ponašaj se. Uredili smo sve Egipćane. Ne gleda ovo niko, ponašaj se. Ne, pazi, taj kanal to, setimo se da je još jedan čovjek relativno skoro imao isto neku ideju, do duše ne kanala, već imao, htio da navodni jednu zemlju isto nekim kanalima i cevima. Gaddafi. I setimo se da nije uspeo to da završi do kraja. Tako da, ne znam... Pazi, sve... Egipćani postoje već koliko hiljada godina. Nisto ti Egipćani. Nisto ti, ja. A čekaj, zar piramide već nisu kao za spravljenje struje? Toko mi rekao da su graci, mislim. Ajde... To da su Turci Osmanlije. Turci jesu Osmanlije. Pa da. Pa dobro. Ne, ali zar iz Grške nas niko ne gleda. Da, iz Grške nas. Ne moram dogoditi, ne moram. Pa dobro, ma i mogu i u Crnu Goru, šta? I o njima smo svašta pričali, bar ja. To je tačno. Bugarska. Oni nas ne razume. O, šta smo o njima pričali, razumeće, brate. U Rumuniju. U Rumuniju je top. A to ću da preporučim. Da, okej. Ništa niste čuli od njega. Da, znači, treći projekat sa ovog kanala koji bi preporučali da, da pogledate je da žele da naprave zid. Dobro. Pod znacima navoda, od zelenila ispod Sahare. Znači da zasade šumu, ne znam koje širine, koja će da služi kao tampon zona da se Sahara ne proširuje na jug Afrike. Što izgleda najrealnije od svega što smo nabrali. I kao samo prođeš i osadiš drveće. Da, samo prođeš. Nije neki posao. Mislim, pa je, što je to? Mislim, ne znam, znaš. Usput možda mi neki pamuk poberu, ne znam, kafu ili šta ima tamo. Dobro, ne preteruj. Ali, uglavnom, pa dobro, sad, taj projekat, to za pošumljavanje, to mi se dopada, iskreno. Uh-huh. Taj kanal do... Jedno i drugo će da služi da se, znači ovo će da služi da se zaustavi širenje Sahare na jug Afrike, a ovaj kanal iz Egipta će da služi da se napravi oaza. Šta neki planovi BRICS-a?
Nisu još uvek. Aha, okej, okej, okej. Da, ali bilo bi dobro kada bi se to, da kažemo, počelo koristiti za poljoprivredne aktivnosti, jer mi ovde svi počinjemo se bavimo TikTokom, niko više neće ići na poljoprivredu da se bavi, tako da. Prosto treba će neko zemljište da se obrađuje. Demokratske republike Kongo. Kongo, da, da, da. Dakle, ono, žiti iz Konga, brate, znaš kakvo je, znaš. Jako dobro. Dobro, počnem kafu ovdje da gajimo. Ali mi se tebe zadnje ideje sviđaju, ovo za Manhattan, to mi je... da vi, ovih bogatih koji ima više, imaju gde da žive i to je to i... Da. Opet neko raslojavanje društva, to mi se ne dopada, ovo dvoje mi se dopada. Taj kanal, to mi se ne čini realno, mada ja sam jednom na plaži pravio kanal do svoje ležaljke. To može, ja sam i to i rukama radio, imao sam 7-8 godina, to je moglo tad, tako da... Ako oni budu bagerima to radili, ima to smisla, da, da, da. Ako se skupi dovoljno ljudi da to rukama radi i to. I pored mogu da prave malo ovako kule. Lakše napraviti hidroelektranu u sred pustinje i onda dovesti vodu do nje, nego napraviti na reci koja teče hidroelektranu, zar ne? Misliš, lakše napraviti na suvom, pa dovesti vodu? Na suvom, pa dovesti vodu, samo kopaš, kopaš, voda ide. To ima smisla, čovječe, što si ti rekao. A ne tu na Drini. Dunavu, ko će to da zustaje? Moram vidjeti da li ima neki inženjerski posao za tebe, jer ovo je, brate. Da, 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 da. Znači ti bi, na primjer, recimo, prvo pravio most pa i puštao reku. Da, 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 da. Bravo, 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 brate, bravo. To si niko toga nije setio. Pa da, napraviš most tamo gde ti ne treba. I onda tako, pustiš reku. Tako je, tako je. To ima smisla. Aha. To ima smisla. Nema, ti si bukvalno... Sve mora. Univerzalski problem, da, da, da. Samo iz drugog ugla sagledaš. Tako je, tako kao, je. Treba vam, treba vam most preko reke, prvo ćete dobijete most, pa ćete onda dobijete i reku. Realno lakše napraviti most pa reku. Pa da. Pa da, da, da. Ima smisla, slušajte Nemanju, čovječe. Ako ne gleda neki ozbiljni inženjer, nek ga pozove, mislim, nek se dogovore za tezgu. Da, da. Na tom kanalu ima još dosta projekata. Ima projekat, sad ćemo samo nabraviti još jedno što se sećam, par komada. Tunel da voz ide od Portugala do Njujorka, znači neki transatlantski tunel za voz. Malo teže izvodljivo. Ima voz koji će da spaja ono poluostrovo, kako se zove, Jakutan u Meksiku, gde je Cancun. Dobro. To je još i izvodljivo. Imaju neka razna, imaju projekat za hotel koji će da levitira 400 km iznad zemlje u svemiru i koji će da se vrti i onda ćeš ti tu moći da dođeš i da budeš u svemiru, u hotelu. Da, brate. Jeftinije veće nego na Vračaru, ali... Bolje i tu Južnu Koreju. Da, da, da. Severnu, samo što je džabe. Pa ne, mislim, šta znam, to Atlantski okean, Portugal, to mi je, kao, to nema šanse. Da, to košta nešto. To nema šanse. I mora da prođe Bermudski trougao, verovatno, tako da od toga nema ništa, znaš. Znači, u perecu da se savije. Tako je, tako, ja mislim da je to je baš... Ne znam, možda je neka tehnologija došla do nekada, da to možda i može, ali ja mi zato je i skupo i neizvodljivo i tako dalje. Nema ni nekog pretvrnog razloga, a ovo ostalo mi se čini skroz okej, znaš. I to sam ih, ja to verujem da će oni to da urade, jer mi su sad tu, samo dovoziš kamione peska i to se sipa. Malo šljunak, malo pesak, razumeš? Pa da, ali mi više mesta gde se zakopavaju. Možda i to neki razlog, znaš, ono kao. Šta treba da se zakopa? Šta imamo dalje? Pa ništa, to je to od opšteg mesta. O, smo rečiti! Bre, samo ovako! Bajo moj, dobro, šta je sledeća tema? A znaš koja je? U opasnosti? U opasnosti smo. Ljudi, otkrilo se nešto. Nešto strašno se otkrilo. Otkrilo se nešto strašno. Može da napravi incident. I da probudi godine i godine dobrih odnosa između... Johna Lennona i... nas. Četnika. Da. I on je imao svoju četničku fazu, on kad je pustio bradu. Dobro, uglavnom, evo da uvedemo ljude, mi smo zabrinuti zbog ovoga, jer eto može da dovede stvarno opasnosti smo da izgubimo zdravlje, ali nema ni veze. Uglavnom, bio je jedan tweet, ja sam to pročitao, ti si pročitao na Redditu. Ima i snimak na TikToku, čovjek koji govori, ne znam ko je čovjek u pitanju. Dobro. Gde on govori da je John Lennon sin Draže Mihajlovića. Ja sam video u tom postu da je on pogodio i neke termine kad je Dražina majka bila u... Lennonova majka bila... Bože, izvini. Dražina majka bila... Bože, brat. Trougao napravi ljubavni televisa prezenta. Da, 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 da. A Lennonov otac je Dražin zet. Ovo, ne, omašio sam. Sve u svemu, tačno je pogodio termine, ne termine, kao vremenski period kad su se preklopili da je Draža bio u... Beču,
Dobro. Isto vreme kad je i... Majka John Lennona bila isto u Beču. Beč, Prag, tako nešto. Ali koja je njihova suštinska sličnost? Ja nisam nešto provalio sem naočara. Pazi. Možda kad su oni u Liverpoolu kretali, i sad kao, znaš, on nije bilo We all live in the yellow submarine, nego je bilo možda nešto malo onako nacionalist... No, ja znam. Dobro. Mi svi živimo, znaš. Iz Liverpoola moj, znaš ti dobro koji. Dobro. E, sve i tad su se prepoznali. Sve su barže, generala, da. Dobro, ajde. Sve su podmornice. Ovo, kapsiće nas, brat, zbog ovog. Sve su podmornice. Nisu bile žute, nego su bile... Dobro. E, i možda su tad još prepoznali taj njegov talent, pa su bili, gde mi ovo da sakrijemo? Pa sad ima smisla što su ga ubili. Koga? Johna Lennona. Pa možda. Što su komunisti? Aj sad, pa komunisti pobili sve brate koji nisu... Pa dobro, aj sad kad... Ne, ali sad mislim, ima smisla. Ne, ja sam čitao tu priču i se teliko objašnjavao, bila ona tamo, bio i ja sam bio ufazan, brate mili, aj kao gledaš prvo sebe, gledaš prvo tu situaciju, onda gledaš sebe i onda si u fazonu, da li ja ovo čitam, brate? Da je moguće da ja ovo slušam da, i da u 15 do 1 ujutru, a moram sutra da ustanem na posao. Da. Ja sam čitao, ja čak nisam, ja sam na Twitteru čitao o tome. Oho. Da, počnem da čitam Twitter. I nalepnice na šamponima. I nalepnice na šamponima, ali ne, pa dobro, da. Uglavnom, šta znam, mislim, možda, ne znam samo... Kako to doprinosi celokupnoj situaciji, mislim... Kako misliš, celoj situaciji čega? Nama. Kako bilo kome doprinosi to saznanje, saznanje da je John Lennon bio Srbin. E, vidiš, trebali smo da odradimo. Aj, pišite u komentarima koje Beatles pesme bi mogle da se prerade, da budu onako malo više. E, pravo, vidiš, što bi mogli, da. Srpske. Koje ti znaš njihove pesme? Što si kod zaboravio sam sve njihove pesme. Bukvalno, ja sam znao neke. Aj, kucaj nešto na internetu. Aj, pričaj ljudima dok ja kucam. Znači, šta ima? We all live in the yellow submarine, ima Hey Jude, to bi bilo Hey Čiča. Don't make me... To je bilo što, ajde. Šta imaju od najpoznatijih numera? Pa, ajmo ovako, znači, something. Nešto. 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 Nešto si krije iza brega. Nešto si krije iza ravnega. Iza ravne gore. Don't let me down. Znači... A, i ti me iznaveri. Tako je, tako je. Come together. Skupimo se. To je baš onako jedna pesma koja bi mogla da bude u tom nekom periodu. Pazi, izašla je, vidi, samo Don't let me down, izvini, ne. Come together 1969. godine. 69. Razumeš? Tad je naša, da kažemo, ta ovaj dijaspora i počela da se... Skuplja, što bi se reklo, jel' tako? Ta, pa. Let it be. Nek ti bude. Nek ti bude. Nek ti bude. Penny Lane, Night OK. And I love her, Jugoslaviju. Da, aha, mm-hmm. Kraljevinu. Mm-hmm, mm-hmm. Želim da držim tvoju... I want to hold your hand. To možda poruka ocu. Aha. Ne znam, razmislimo. Get back. Ili kao tri prsta. Pazi. I want to hold your hand. Tako je. Get back, da se vrati. Da se vrati. Tako je, da se vrati. A day in the life, kao jedan dan života, da ostane jedan meni. Jedan dan života, da. Dao bih. Vidiš, ovo je zanimljivo. Opa! Šta ima? The long and a winding road. Dalek je put. Daleki vetrovit je put do ravne gore. Aha. Here, there and everywhere. Svuda je. Tu smo, baki, svud smo oko vas. Tako je. Posmatramo vas. Tako je, all my loving, kao sva moja ljubav, prema, jel te, onoj Jugoslaviji, pričamo o onoj Jugoslaviji Kraljevoj. Šta ima još? Ima neko sa mestima? Pa nema. Ili imenima? She loves you. Voli vas vaša otadbina. Tako je. I got a feeling. Imam osjećaj da će biti kraja. 8 days a week. Ma, to nema. Ja. Tako da moglo bi, vidiš, možda je slao neke, kako se ono kažu? Subliminarne poruke. Dijaspori ili nekome da se okupljaju, da... Vidi, jako... Kako se zove čovjek koji je ubio Johna Lennona?
Ajde da vidimo. Kucaj John Lennon vidimo. Killer. Znači... Znači sad kad ima neko srpsko poreklo, to je to radio iz UDBA sigurno. Ne mora da znači, možda je... Mark David Chapman. Kao? Rođen 1955. u Americi, ubijen... ubio je engleskog muzičara Johna Lennona u Njujorku 8. decembra 1980. Šta su mu roditelji? Ima sigurno ispod slike, ko su mu roditelji? Born, dobro, no spouse, Gloria Abe, žena, motiv... To neće pisati na Wikipediji, to mora malo dublje da se zagrebe na nekom... Na nekom od foruma. Ajmo, parents. Da vidimo ko su, odakle je. Ako vas neko zove trenutno na telefon i pita vas šta radite, kaže, gledam dvojicu ljudi koji proveravaju da li su roditelji ubice Johna Lennona radili za UDBA. I taj neko vas više nikad neće zvati. Pogotovo ako neko ne želite da čujete više nikad u životu. Da, obavezno recite ovo, prosto, nećete više imati nikakva... Ovo koristite i ovako u slobodno vreme kada zove neko ko ne želi. Baba! Ali pazi, Mark David Chapman. Marko David. Marko Davidović. Čapić. Ne, znaš ono... Marko Davidović kao Dodo Chapman. Chapman. Ali pazi mu facicu. I Chaplin. Sad, otkucajte, pazi. Jer ima facu, ne? Ima, kako ne, pa pogledaj. A, malo. Vidi, to su te naočare, to je... Bože, prosti. To su te naočare, to... Ne znam. Dobro, ajde, dobro da se vratimo. Možda i podmetnut, možda... Ko znate, kako? A snimali to? A? Snimali audio? Snima, bez brige. Uglavnom... Snima audio, ali nam je nešto baterija. A ne, nije. Okej. Uglavnom, znači... Evo, možda smo na pragu nečega, vidjet ćemo, javljajte nam ljudi ako imate neke informacije, to je to, da. Ima sljedeću temu, nervira nas. Mene je mnogo iznerviralo, dobio sam jedan screenshot sa jednog od ovih dostava hrane. Piše 20 palačinaka, 1440 dinara. Zašto? Ja sam video to i... 20 običnih palačinaka. Znači, bez punjenja. Bišta, samo 20 onih tankih, nije američkih, ništa. Ništa, 20 običnih palačinaka. 1440 dinara. Jeste. S PDV-om. I bez dostave. Znači, samo palačinke su 1440 dinara. E sad... Jesi ti pravio kad palačinke jesi? Sad sam skoro pravio. Realno, to je muka. Mislim, malo jeste, ali košta je 250 dinara zajedno sa strujom i sa poskupljenjem od ove godine. Sa poskupljenjem mlijeka od ove godine košta. Koliko si rekao? 250 dinara maks. Pa dobro, ajde sad. Pazi, nije baš. Šta ti treba? Treba ti 200 grama brašna, 300. Dobro. Treba ti pol litre mlijeka. Pa dobro. To je 100 dinara, brašno, to je 25. Ne. Pola litre mlijeka je 100 dinara. 100 dinara, brašno je 60 dinara, tu 30 dinara brašna. Treba ti, šta ti još treba, kisele vode, jaja, tri jajeta. Tri jajeta, 40 dinara. Dobro, to opet nije preko 200 dinara. Može čak i 60. 250 dinara za... 60 dinara su ti bre tri jajeta. Pa dobro, mogu da napravim koliko palačinaka? Za 300. Ha, da. Za 300 kinti. Da, malo... onako, ovdje smo došli na jednu dobru temu koja će možda malo da produži ovaj podcast. Koliko traje? Koji traje jako kratko, tipa 30 minuta. Uglavnom, nemoj, šalim se. Ono što mene nervira u posljednje vreme, a to jesu zaista cene. I ovo je recimo ono, baš visok, recimo, bezobrazluk, ali kao ajde za svoju uslugu pečenja palačinaka, svako može da stavi cenu kakvu god želi. I ja, na primjer, se ne slažem pretarano s nemanjem da je to... Jeste jako visoka cena, prosto cena je visoka, niko im to neće poručiti, tu se priča završava, znači nema, jel tako? Ko nema potrebu da kupuje to, neće prosto kupiti i to je to. Ali, ono što me nervira u posljednje vreme jesu cene. E sad, da ovo ne bude nikako politička konotacija ili bilo što drugo, mislim da cene nisu normalne zbog... proizvođača i zbog samih trgovinskih lanaca. Znači, ovdje konkretno ništa ne pikiram na državu, koja inflacija je takva kakva je, ali
radi se o, ja mislim, jednoj nekontrolisanosti ljudi koji ovde prodaju proizvode svoje i tako dalje. Trgovinski lanci, znate svi ko su i to je to. Ono što mislim da utiče od strane države, to jeste zaista cena goriva koja nesumnjivo utiče na sve ostale cijene i to je jedna jako bitna stvar. Mi se uglavnom svi vozimo, mislim, roba se vozi kamionima, mi se vozimo na auta, ti radnici treba prime plate i tako dalje. Međutim, ja sam skočio s cijene vratno nekretnina lokala prodavnicama, ali negde mislim da su cijene otišle previše, a da nema preterano razloga. Ja sad ću objasniti kako sam ja primijetio da nema preterano razloga. Država je izašla sa onim bolja cijena. Uh-huh. I ti si u tom momentu, ali to je bilo neverovatno. Znači, mlijeko je bilo 139 dinara. Država je izašla sa bolja cijena i stisnula da je određeno mlijeko mora biti 109 dinara. Dobro. Automatski se sutradan, pored bolja cijena 109 dinara, pojavilo mlijeko koje je bilo 99 dinara. Ili je ovo bilo 109, ovo je bilo 119. Da. Ajde, recimo tako neka bude. Šta onda to meni kaže ko potrošaču? Ček. Pa znači može. Pa može. A zašto je 139 dinara? I zašto je moralo bude 139 dinara? Dok država nije došla i rekla, pa ovo je puno, sad ćemo mi da damo novu cenu. Ja ne kažem ni da je to uređivanje cena od strane države možda ekonomski okej, okay, ja sam bio ekonomista, znači to, tržište treba da bude slobodno, ali tržište treba da bude slobodno, ne može da bude bezobrazno. Isto tako kad je krenulo povećanje cena, znaš ono kao, rat je u Ukrajini, pa dobro, okej, okay, mogu da razumijem da je skočila cijena pšenice, pa je skočila cijena hleba. I cijena hleba je najmanje skočila od svega. Pa dobro, mi imamo svoju pšenicu. Pa dobro, imamo svoju pšenicu, imamo tu politiku cijene hleba i tako dalje. Ali ne može niko da mi objasni, znači niko ne može da mi objasni zašto je skočila cena praška od 12 kila 300%, nije 300%, aj lupio sam, ali 50%. Dobro, i deodorans i ne znam ni ja šta. Ali kako zato što se prave, verovatno tampon, što se u Ukrajini toče. Čekaj, stani, onda smo došli do zaključka da svi proizvođači dezodoransa i svi proizvođači praška i svi proizvođači šampona, svi imaju sve u Ukrajini, Ukrajina je jedna od najsiromašnijih zemalja. Pa ne može. Prolaze kroz to, možda moraju da idu okolo sada, možda dolaze iz Finjske. Nemoj da me zajebavaš. Nemoj da me zajebavaš sa tim glupostima. Dobro, šta, ljudi su iskoristili priliku kao i rat je. Ali čekaj, odakle prolaze? Ne razumem kako. Ne, možda su samo iskoristili priliku kao i rat je. Ne, naravno da su iskoristili priliku, ali to je bezobrazluk, razumeš? Pa o tome se radi. Znači, ne može, onda pričaju kao skočila je cena radne snage i onda mi vidimo da se povećanje plata jako retkim slučajevima dešava. Ne pričam ovdje sad za te naše trgovinske lance. Pričam generalno, mislim, za svet. Pazi, pričao sam s drugarom iz Švajcarske koji je rekao 30% je skočila cena hrane. Znači Švajcarci koji su fazonu, brate, pa šta je ovo? A dobro, nije svuda skočila cena hrane, mislim, ono... Gde nije, ne razumem. Pa nije, a pazi, nije u svim zemljama skočila toliko cena hrane. Ne, ali vidi, nije skočila, na primjer, recimo, znači, ali to je dobro objašnjenje, nije skočila cijena hrane u, recimo, možda Americi nije skočila u tom nekom procentu, a gorivo im je drastično skočilo od onoga što su oni navikli da plaćaju. Dobro, to sad možda i ima i politike, što ne bi svi zaradili na ovome. Pa dobro, ali pa... Znači, šta je njima uvek bila ta politika da im gorivo bude jeftino? Politika je ceđenje stanovništva. Nema druge politike u svemu tome, razumeš? Znači, pitanje je kao dokle ćemo mi moći da plaćamo te cene. A nove cene su samo otišle gore, nijedna se nije smanjila, niko nije došao i smanjio cenu. Rekao je, vidi, prošao je rat i... Mislim, nije prošao još rat, ali... U Rusiji je zapravo skok BDP-a. Pa naravno da jeste, i to mislim i zbog proizvodnje, vratno i orgman, mislim, ko zna šta sve. Su se vratili oligarsi nazad, doneli novac. I tako je, i to je, i prosto gas se prodao po mnogo više. Znači, ja razumijem da je energenti... Da što je ovdje postaje politički. Znači, ne, pa dobro. Ne, ali me nerviraju te cene koje su otišle toliko i sad svi u lancu moraju da se ugrade, a jedini koji tu ispašta u cijelom tom sistemu jeste radnička klasa i penzioneri. I studenti. O, dobro, uvek je srednja klasa i niža klasa ispaštala kad su recesije i... Ma koja recesija kad je fake? Pa dobro, ali jedan krene da diže cene proizvoda, ovi drugi prate su fuzonu, čekaj, pa što mi ne bismo zaradili? Što bi mi prodavali po 100 dinara kad možemo po 120? Da li, ja ti o tome pričam, države treba da reaguju. Mislim, čak i naše reagovalo, to je ispalo jako dobro, mislim. Pa i vidjet ćemo koliko će to ispasti do kraja dobro. Uglavnom nije dobro kad se država meša u
Mislim, bar je za neke proizvode osnovne namirnice. Ali ne može da se ne meša, pa ti onda gubiš neki socijalni standard, ne može tako. Pa da, evo ti Amerika je najjača ekonomska sila na svetu, ne mešaju se u cene proizvoda. Ja, da li se ne mešaju, nemoj da me sesaš. Pa ne mešaju se u cenu hleba, ali se mešaju neke druge ozbiljne cene koje utiču na te cene. Pa verovatno. Pa to ti kažem, ne, nije to baš, razumeš ono. Otišli su vam svi gledati. Dobro, uglavnom, ali mene to zaista nervira, ja sam primetio određene bezobrazluke po trgovinskim lancima, svim, znači nema više izuzetaka, neću nikog imenovati, mislim, jer bez veze je, poštujem neke principe njihovog rada i znam ja šta je taj posao i znam šta je, znači, to, ali neke stvari mi prosto nisu jasne, a mi kao radnička klasa ispaštamo i sad, kakav te to izgovor? Šta? Gde si to čuo? Uvek ispašta radnička klasa, pa što je, pa što ne ispašta neko drugi? Žive manje para. Pa dobro, ali naš, ono, mi možemo napraviti neki bojkot tih nekih proizvoda, mislim, ja to i radim na kraju krajeva. Mislim, pravi se realan bojkot, jer ja ne mogu da kupim više određene stvari. Možeš, ali ti se dosali 100.000 bogatih ljudi u grad i onda oni kupuju te proizvode i ti ne moraš. Čekaj, care, pa daj, pa određeni lanci imaju po 400-500 objekata po Beogradu, pa znači koliko je to? Znači 100.000 bogatih ljudi kupuju 400 lanaca. U 400 radnji, malo prodajno. Ali sve se to karika jedno na drugo, jebi ga. Pa ne, ali nema smisla. Mislim, na duže staze nema smisla, ni za njih, ni za nas. A dobro, oni kad se vrate na one stare cene, opet su u plusu. Ko će da se vrate na stare cene? Pa ako se nikad... Pa nikad se nije vratio na stare cene, cene ti samo rastu, ne ko se ikad vratio dole? Pa dobro. Razumeš? Mislim, ja iskreno mislim da se radi jedan bezobrazluku, znaš ono kao ovo za palačinke je okej, čovjek je prosto ponudio i rekao, vidi meni za 20 palačinaka, ja hoću da to naplatim s 1000 dinara, jer je to znojim se i stojim. Da, to za palačinke je čudno, jer tebi realno treba dosta vremena da ispečeš 20 palačinaka, osim ako nemaš ono 5 tiganja. Pa ne, imaju onaj sistem, znaš, ono, to ide realno. Dobro, opet treba vremena. Treba vremena i zato ti ja kažem, nije meni ta cena toliko nerealna, a s druge strane, to nije nešto što ti moraš da kupiš. Znači, neko je platio 20 palačinaka iz, ajde da kažem, obesti. Nije je platio zato što je bio gladan. Pa vrlo, okay? Da se ga mrzio. I tu se napravi razlika između te cene i cene mleka i hleba i jaja. Razumeš? To je poenta. I zašto mene ove druge cene mnogo više nerviraju? Jer me pogađaju. Ovo me ne pogađa jer ja nemam... Šta imaš da preporučiš ljudima? Duži ovaj deo nego ceo ostatak potreba. Dobro, izviniš sam te smorio, izvinjavam se i vama što sam vas smorio. Znaju ljudi da su visoke cene, ne treba još mi da im govorim. Dobro, nisu visoke cene, laži ih, brate, mislim, ne znam šta ti kažem. Ne lažemo nego ono. Ne, ali mislim, možemo malo i da bojkotujemo i te lance i tako dalje, razumeš ono, mislim, prosto ne vidim, uvek će se naći način, razumeš da ono, mada ja mi za Sony već bojkotujem jer prosto nemamo par, pa je tako se izrazi. Ali ovo je okej. Uglavnom, što se tiče, što jedno preporučujem, da, ljudi, Temišvar je blizu Beograda jako, ko nema kola možda ide... prevozom, ja sam išao kombi prevozom Gea Tours, u dva navrata, znači povratak i odlazak i povratak su bili ekstra vozači, pravo jedno gospoda s kojom možeš se ispričaš, tako da je bilo vrh, prevoz je super, brzo se stiže, Rumuni su ekstra, ništa se ne razlikuje od nas, hrana se ništa ne razlikuje od naše, ali je odlična. Ulična hrana im se razlikuje od naše, jeo sam neko kiselo testo koji se peče po roštilju, što je stvarno bilo onako top, tako da zaboravim se kako se oni to zovu, ali možete to da probate. Temišvar je top, bio sam na jednoj privatnoj izložbi, bio sam u muzeju, video sam čak i sliku Paje Jovanovića u njihovom muzeju, to je neka kao izložba srpsko... Si vratio u otrbi? Bio je neki... senzor gore, i ja sam prišao, i onda su došli neka dva čoveka. Ukrao ti novčanik. Tako je. Rumunska posla. Ja za Paju, Rumuni za novčanik. Tako da, šalim se. Ne, Rumuni su ono super bili, jako su prijatni. Mislim, onako nisu kao nešto pretrano sad srdačni, ne znam ko lupam kada odeš u Tursku, ali prosto ljudi su skroz poslovni i sve je to okej, vidi se da su deo Europske unije. Temišvar je stvarno mali Beč, znači zovu ga mali Beč, s razlogom je mali Beč. Imate fenomenalnu srpsku crkvu u trgu jedinjenja, glavnom trgu Temišvaru. Toliko smo bliski s tim ljudima da prosto ne znam... Prosto ruku u džep.
zašto smo ikad, a nije, ali čekaj. A volim da bacam tu foru. Jasno, jasno, jasno. Sad se ja htio bacim neku drugu, ali nema veze. Ali bolje što nisam, lepo si me prekino. Uglavnom, odlično je, to imam da preporučim ljudima, idite u Temišvar, slobodno par dana, imate njihov muzej, imate nekoliko izložbi, jako su kulturno orijentisan grad, mnogo zelenila, mnogo predivnih zgrada, neki se restauriraju, neki ne, crkve su fenomenalne, pravoslavne, tako da svaka preporuka, išao sam čak i ono krstarenje Begejom i rekao sam sebi, ako propadnem u svemu što radim, moj sljedeći posao je da idem da vozim rečni brod. Po Begeju? Po Begeju. Češ dođi u Zrenjanin? Jel ima Begeju do Zrenjanina? Begeju protiče kroz Zrenjanin, da. Aha, da, ja sam s tom geografijom. Oću, oću, brat. Znate kako gospodski posao, baš sam duševio. Šta ti možda preporučiš ljudima? Eto, ja sam išao na jedno putešestvije u Sarajevo, isto jako lako, mislim, aj, ne stiže se tako brzo ko u Temišvar, treba jedno 5-6 sati. Ili, mi smo išli kombi prevozom, isto jako fin gospodin nas je vozio i tamo i nazad, i baš je ovaj, car lik. U Sarajevo ima stvarno svašta da se vidi, znači, to je grad pun kulture, su ljudi jako, jako ovaj dobri i stvarno hoće da vam pomognu šta god vas zanima, ono samo da vas, samo što vas ne odvedu do tamo ako nešto pitate. I hrana im je ono naravno fenomenalna, meso, kafa je vrhunska. Ima trenutno se održava jedan festival svetlosti u njihovom muzeju / botaničkoj bašti, tako da to je definitivno treba posjetiti. Ima svašto, znači, u krugu od kilometar možete da uđete i u džamiju, i u katoličku katedralu, i u pravoslavnu crkvu, i u jevrejsku ovu, kako se zove? Sinagogu. Ovaj, ne, nije sinagoga, ali je neki objekat, nije baš sinagoga, ali je neki objekat, ovaj, ne znam šta je, ne znam kako se naziva. I ovaj, stvarno je divan grad, ali vidiš, kad malo bolje razmisliš, ti si išao ka istoku, ali si išao na zapad. A ja sam išao ka zapadu, ali sam išao na istok. Ovdje ćemo ovo završiti. Hvala vam što ste nas gledali. Like, share, subscribe. Pozdrav za moju tetku iz Sarajeva, tetka Dalo. Pozdrav za tetku iz Sarajeva, ovaj, Nemanjinu. Vidimo se, narode, u novogodišnjem podcastu. Vidimo se u dvokastu. Tako da, svako dobro. Odmorite se, ljubimo vas. Odmorite se. Spremite se za doček, za korporativne proslave, za sve. Za Duletov rođendan. Za moj rođendan, 22. decembra. Svi mi čestitajte rođendan u komentarima. To ima da podigne ono, brate, rič, nema me. Ćao!